Ovo je ulica, kažu, Knjaževačka, odnosno jeste tako, međutim, ja bih rekao da je više regionalni put. E sad, Milane, treba pomiriti zahteve regionalnog puta i normalniji život zahteva ovih građana. Vi ste uradili tamo trotoar, eno ga dokle. Ovde su ljudi tražili da imaju trotoar ovaj deo i ovaj potpor, tamo onaj deo gde treba se gradi potporni zid. Pa evo da mi objasni što, kakva je situacija i kad bi ovo trebalo. Vidim tamo neka gospoda iz Beograda došla. Sad ćemo da vidimo o čemu se radi tamo. Pa, u suštini ima smisla to da se produže trotoari kroz naselje. I to će verovatno da bude tako. Kao i taj potporni zid koji bi trebao da imamo put iznad njega, koji treba da zadrži da ne dođe do obrušavanja. Da, Mijuk mi je rekao da se radi preprojektovanje, treba još neki papiri tamo da se urade. To je malo komplikovanije, pa zbog toga i čekamo da. Toliko proces. Šta znači, vi ćete da odete sa ovog gradilišta, ali ćete se vratiti ovo da završite? Pa ili? U suštini nećemo da dodemo, bit ćemo. Aha. Uvek će neko, ima još dosta sitnih radova koji treba se rade i čim se stvore uslovi da se završava taj deo trotoara i taj potpuni zid, to ćemo ga raditi. Ajmo da baš, ovo je taj kanal, kako će to da... Pa, tu je, taj deo je predviđen za trotoare sad. Preko ovoga će da ide? Čekamo tehničko rešenje i... A tu ima i vodova različitih. Jeste, treba postaviti. I struja, voda, oni traže kanalizaciju. Jel bi tu prošla kanalizacija? Ne, kanalizacija je tu razvedena, postoji. Evo ga. Evo ga stiže još jedan asfalt. Koliko li je kamion? Pa nema još puno. A? Još 4-5. A, više će biti. Desetak. Dakle, šta ovde? Po projektu tu je trebao da bude betonski kanal za odvodnjavanje, bez potpornog zida. A. I u suštini je... Sad umesto tog betonskog kanala, pretpostavljam da će on ići ispod. Znači, da, bit će trotoar sa potpornim zidom. Ovo je potporni zid, ovo je. Da. Jel' tako? Odnosno, tu će biti potporni zid. Da. Pa jeste, upravo su, to bi moglo se sručio dosko. Pa i počelo je sad zadnja kiša. Da, evo ga tu seron.